Dobar dan svima. Nalazimo se nedaleko od Kruševca, u ataru mesta Stalać. Pogledajte ovu lepotu. Danas se zove Kula Todora od Stalaća. Međutim, bilo je u stvari utvrđenje Stalać. Danas je ostalo, rekao bih da su ovo ostaci donžon kule, koja je baš onako impresivno velika. Sam grad nije preterano velikih dimenzija. Smatra se da ga je podigao knez Lazar Hrebeljanović radi zaštite Kruševca, koji je tada bio prestonica srednjovekovne Srbije. Svako dobro. Jel možete da izađete? Okej. Još jedan čovek je bio tu jako fin. Znači nisam znao da se može kolima doći skroz do gore. Čak sam sa Passatom uspeo da dođem, koja je inače onako malo niže građe konstitucije. Treba samo oprezno gaziti. Proći ćemo okolo da vidite. Ali ljudi, koji mir i tišina ovde. Ovde doći na par dana da čovjek produži sebi život. Da, impozantna kula. Pretpostavljam, kažem, da su ovo ostaci donžon kule. U suštini, verovatno je prvenstveno bilo vojno utvrđenje, s obzirom na dimenzije. Lepo odmaralište. Inače, pad samog Stalaća je opisan u pesmi Smrt vojvode Prijezde, gde su navodno on i njegova supruga Jelica bili pod opsadom turskom neko vreme i da ih ne bi uhvatili žive, oni su tada skočili u Južnu Moravu sa ovog utvrđenja. S tim što tada je tok Južne Morave bio malo drugačiji nego danas. Odavde je sigurno trenutno udaljena 5-6 km. Kako je to stvarno izgledalo, ne bih znao da vam kažem. Ali toliko debeli zidovi, toliko... Snimak baš ne može da dočara, gledao sam ja snimke. Nisam došao. Znači, može se doći sa običnim automobilom. Jako lepo izletište. Pogledajte zidine. Mislim da je nekih 11-12 km od Kruševca udaljen Stalać. Ovo su sve bile zidine koje su porušene turskom najezdom. Toliko u ovom javljanju. Ako ste u mogućnosti, posjetite ovo mesto.